sa svojim zetom nego što je moj otac imao sa tobom. Ali, znaš što je nešto čim da ti kažem, nekako mi se, iskreno da ti kažem, malo mi se čini da on nije kršten. Kako pop nije kršten? Molim te, ja mislim da on treba da se podvrgne ekspertizi. I zato te, pošto ti imaš veza, molim da pronađeš neku dobru kliniku u inostranstvu, njegov mozak na ekspertizu. Tuđi mozak manje boli i bolje njega sada da boli nego nas celog života. Čekaj, šta će? Ne razumem, šta će da radi u klinici? A da mu se ispita mozak, ako ne valja, menja se mozak, transplantacija. Pa to samo ženskoj glavi možda padne na pamet da se mozak može presaditi. Pa kako? Kako? Pa pogledaj internet, udari www mozak, udari. Aj! www mozak. Vi stvarno bogat. Bravo, dan! Čitaj. Pa pazi, čekaj, ima i cenovnik za usluge. Vidim, muški mozak 2000 evra, a ženski mozak 5000 evra. 5000?